Za doktora Miroljuba iza Saleta. Hvala vam. Evo, Miroljube, ja sam završila debelanu i nemam gde da se zaposlim. Radila sam u trafici, ali me ne plaćaju. Duži su mi dve plate. Šta da radim, kako da izvučem pare? Ne možeš od lopova da izvučeš pare. Treba da se osposobljavaš, da se udaš, da budeš majka. To je najbolja opcija. I onda zajedno sa mužem stvaraš svetlu budućnost, znači dovedi se u red, pročitaj Bibliju, živi moralno, oblači se pristojno, uči se pametnim stvarima, angažuj onda nekog dobrog menadžera i udaš se i živiš kao princeza, ovako će da te zavlače, da ti duguju pare. I šta ti tu možeš? Ne možeš ništa. Znači, ti si dobro prošla, duguju ti samo dve plate, imaš ove velikomučenike kojima duguju ja znam jednog mog rođaka kome duguju oko 10.000 evra plate. 10.000 evra. Tako da, dobro si prošla. To ti je lekcija za buduće. Plata mora da se isplaćuje bar jednom sedmično. Razumeš? Ako te ispali, ispali te za 7 dana. To ti razumeš? Nemaš ti zakon koji štiti radnike. Razumeš? Taj tvoj bivši gazda, oni su svi povezani, razumeš, sa sudijama, sa ovim, sa onim, razumeš, tu niko, kome ti da se žališ? Razumeš, najbolje da nemaš posla s njima. Luda kuća.